Bajatović je naglasio da ne očekuje bitne poremećaje po pitanju gasa, da je Srbija obezbedila rezerve gasa, kao i da je napunjeno skladište Banatski Dvor. Ukratko, gas neće poskupeti za domaćinstva. Kada je u industriji reč, bit će malih šetanja bez obzira na promjenu cene nafte. Ukoliko ne bude nekog preterano velikog sukoba na Bliskom istoku između Izraela i Irana, situacija će se stišati. Nafta je čak pala sa $94 za barel na 85. To je dobro jer mi imamo naftnu formulu, tako da na TTF-u na referentnoj berzi gasa sada je oko $390 za 1000 kubnih metara, rekao je Bajatović. Kada je reč o obezbeđenim rezervnim količinama, kaže da je u Mađarskoj ostalo još 163 miliona kubnih metara gasa za Srbiju od prošle godine i ono što je dobro, to je sve plaćeno, tako da ne očekujem probleme sa količinama. Za domaćinstva neće biti nikakve promjene do kraja godine, tako da su to dobre vesti, istakao je Bajatović. On je ocijenio da Srbija po pitanju obezbeđenih količina gasa stoji možda najbolje u Evropi. Kako da vam kažem, ovo što sam ja nabrojao, kada bih gledao u procentima, u odnosu na broj potrošača i potrebe, pa to nema niko u Evropi. Imate 100% puna skladišta, a u Evropi 84%, ali mi mnogo više sebi možemo da pomognemo iz tih rezervi, plus ono što imamo ugovoreno. I nikada nismo imali problem sa tim, rekao je Bajatović. Naglasio je da Gazprom isporučuje Srbija gas i da bi jedino problem mogao da nastane ako neko namerno ošteti turski tok preko kojeg dobijamo ruski gas. Jedino ako neko sad ne raznese bombama i turski tok, onda smo definitivno u problemu. Govoreći o sastanku u Bukureštu, Bajatović je rekao da se razgovaralo o novoj gasnoj interkonekciji Rumunija-Srbija i istakao da je Rumunija našla nove količine gasa u Crnom moru. Juče smo dogovorili, oni će spustiti svojih 86 km gasovoda, a mi ćemo raditi 13 km od Mokrina, ali ćemo odraditi i gasovod od Mokrina do Beograda, što mi zovemo tim južnim krakom. Time ćemo napraviti prsten za snabdevanje unutar Republike Srbije, što je nama tehnički važno, a sa druge strane to će omogućiti da se iz tog pravca dostavlja negde oko 1,6 milijardi kubnih metara gasa potencijalno. I to je ozbiljna diverzifikacija, naglasio je Bajatović.